Majki, čao. Čao, čao. Ovo ti je proslava rođendana. Jest, posle 20 dana, skoro mesec dana, ali moralo da se proslavi. Kad si se ti beše vratio u Srbiju? Pre otprilike mesec dana. I odmah gala proslava. Odmah gala proslava, sve gala, vraćam se TikToku, s obzirom da su mi stari nalog ugasili. Pa, šta se desilo? Pa desilo se da, moja pretpostavka da su ljudi prijavljivali profil i da jednostavno mnogo ljubomornih ljudi s kojima sam prestao, ajde da kažem, kontakt, prekinuo kontakt, pa mislim da su eto nešto organizovano napravili protiv mene. Koliko ti je to naškodilo? Pa, generalno meni kao meni nije naškodilo, meni lično, u početku jeste bilo teško, ali nakon toga, nakon nekog vremena shvatio sam da, kad sam u stvari vidio koliko ljudi me vole, koliko ljudi me prati, koliko ljudi me prepoznaje, nije mi bila bitna ta brojka. Tako da smatram da će se brojka vratiti i brže nego što je bila i ta prošla, ali generalno najbitnije je da me ljudi vole i da ljudi znaju ko sam. Ko ti je pružio podršku od tih nekih TikTokera? Pa svi ovi ljudi koji su trenutno ovde, mogu da im se zahvalim, evo Bicrštajna, ono ga iza Maše. Tako da, dosta mojih prijatelja i stvarno sam im zahvalan na tome, jer tek sad sam video ko su mi pravi prijatelji, generalno iz tog sveta, jer i kao što i sami znamo, jako je pokvaren svet. A ko ti je krenuo leđa? Pa ne bih sada spominjem imena, ali svi oni ljudi sa kojima više ne snimam, mislim da je to odgovor. Jel smijem ja da spomenem imena ili? Slobodno. Mara Carica. Ja je tačno sam znao, da. Da, jedna od osoba je i ta. Da. Zbog čega? Šta se tu zapravo desilo? Pa desilo se da kao što bi ona rekla, otputao sam među show, pa zato nisam mogao da... Da, zato smo prestali sa snimanjem, u stvari razlog je potpuno drugačiji. I smatram da, ja uvek volim da kažem what goes around comes around, karma je čudo i uvek se vrati. Neću da pričam, želim je sve najbolje u životu, ali osoba koja me najviše razočarala je upravo ona i neke stvari jednostavno... Drago mi što se to desilo jer u stvari sam video ko su mi pravi prijatelji i jednostavno da nije bilo toga, ne bih znao šta sam našao. Ali nekako to se desilo preko noći? To se potpuno, da, to se desilo, bukvalno, ako mi veruješ, jedan poziv je promenio sve. I nekako, drago mi što se to desilo, jer verovatno bih živeo u zabludi, ovako mi je drago što se to sve izdešavalo, jer sad znam ko su prave osobe pored mene. I to mi je trebalo. Ko je još na tom spisku koji su ti okrenuli leđa? Pa ne bih po imence ogiša, znam da bih volao imena, ali Mislim, ja imam one... spisak, sad ne znam da li smem da ih sve spominjem. Slobodno, ti spomeni pa ću ja da... Dugo si snimao i sa Markom Đukićem. Aha, Marko Đukić. Pa Marko Đukić... A kako, aha, da, ne znam ni ko je to. Ko je to se uvošta? Ne, konkretno što se njega tiče, želimo isto sve najbolje. Super dečko, samo eto, neke stvari... Ja nisam mogao da shvatim, tako da kažem, i to je to. Samo sam izašao iz te priče i mislim da je tako najbolje. Ti si jedan od uticajnijih TikTokera, poznatijih. Koliko sve to tebi iziskuje vremena? Generalno snimanje kao snimanje mene jako čim, stvarno volim to da radim i stvarno me onako to čini srećnim. Konkretno, meni to ne iziskuje mnogo energije, ali kada treba da snimam s nekim mojim prijateljima, to je već jako posebna stvar jer oni nisu u tom svetu, nisu u tom fazonu i onda onako ja ih malo smaram. Ali kada snimam sa TikTokerima, to volim jer su oni isto, da kažem, u tom nekom svetu u kom sam i ja i onda je to dosta lakše. Dosta si spekulisala da ćeš ti krenuti putem muzike, da ćeš izbaciti pesmu, šta se dešava sa ti? Trebalo je da izbacim prošle godine pesmu, imao sam jako lep poziv, ajde kažem jedne uticajne produkcije. Da sad ne spominjem ime, u stvari je dobro što nisam na kraju ništa sa njima snimio, jer sam čuo neke priče vezano za njih, ali... Bukvalno sam rekao sebi, ako se desi, desi se. Iskreno da kažem, ko sve danas snima, drago mi je što ne snimam, tako da... Mara Carica na aparatima. Nisam ja to rekao. Budući da si jedan od, da kažem, popularnih TikTokera,
koliko to tebi sve doprinosi kad je novac u pitanju? Što se tiče novaca, novac je meni stvarno nije na prvom mjestu, u smislu TikToka i društvenih mreža. Novac imam, da kažem, sa ostalih, dolazi, da kažem, sa drugih strana. Novac jedino, svi koji pričaju da novac dolazi, ne znam, od pregleda lajkova. I to ti laž. Znači, ne postoje novac od pregleda, novac dolazi isključivo sa lajvova i to ljudi ako vam giftuju, odnosno ako vam oni šalju ako vam šalju novac. I druga strana, u stvari druga stvar, dakle možete dobiti novac, jesu saradnje u smislu, kao i na Instagramu što postoje saradnje, to sam ja radio ranije, dok nisam otputovao. Sad kad sam se vratio, pošto sam morao da otvorim novi profil jer su mi stari ugasili, uglavnom radim saradnje preko Instagrama, ali smatram, nadam se da će uskoro da krene, eto, i preko TikToka. Ali koliko to otprilike može da se, evo koliko, na primjer, košta cijela ova zabava? Ova zabava skoro cijela košta besplatno, ako mi veruješ, jer sve je preko saradnje, tako da, eto, zahvalit ću se i moji dugogodišnji saradnici, vila se zove Daenerys i jako sam zahvalan, eto što sam doveo sve svoje prijatelje ovdje da uživamo, da se kupamo, potpuno opuštena varijanta. Uglavnom ona organizuje, da kažem, proslave za decu, za neke opuštajuće varijante, ali eto, meni je ustupila da napravim, eto, i za malo stariju ekipu, ali sve, što se kaže, ovako, kulturno ništa, sa glasnom muzikom, sve normalno, tako da. Ti si uspio da spojiš i Anju i Cvelet nakon raskida. Tako je, ja mislim da sam ja njihov sin, s obzirom da malo sa Anjom, malo sa Cveletom, a stvarno ja ih jako oboje obožavam, evo Anja je tamo, gleda me onako čudno, stvarno ih volim jako puno, tako da žao mi je to što se to desilo, ali eto, nadam se, ako ne izglede odnose, da će ovaj da biti sreći. Da ti budeš Sanjom. Ovoj seci molim fizički. Pa ne, Anja mi drugarica, mislim, stvarno ne bi bilo u redu. I cijeli mi drug, tako da. A koji je razlog njihovog raskida? Mislim da Anja to rekla već, ne bi ja da se mešam u njihovu priču. Na čiji si strani? Stvarno sam, evo sad iskreno, najiskrenije, znači oboje su mi jako dobri prijatelji, jednostavno ne bih mogao da izaberem stranu. Znači stvarno ja sam im rekao, sve što, nekad je najbolje biti sam. Sve što je lepo ima kraj. Naravno, nekad je najbolje biti sam. Nekad je najbolje stvarno biti sam sa sobom, evo kao ja. Ja sam sam i najlepše mi je, stvarno živim. Zadruga 6, ili te očekujemo? Ne, nikako, ne. Zašto? Trebalo je možda zadruga 5, ali ja sam rekao sebi da mi to ne treba u životu. Iz razloga što mislim da mogu da, što ja ako uđem u zadrugu, izaći ću kao zadrugar. Neću moći da izađem kao neko ko će sutra možda otvoriti školicu plivanja, jel tako nešto. A reci mi, koliko se zarađuje na brodu? Na brodu su jako dobre zarade, ali je život jako težak s obzirom da na brod odlaze ljudi koji nemaju porodicu ovdje, koji nemaju prijatelja i tako. Mislim, imaju prijatelja, ali jednostavno se oprostite od svih njih i posvete se samo karijeri. Tako da, ako ste spremni da zaradite lep novac, ali da zaboravite sve što se nalazi u vašoj zemlji, onda je brod za vas. Što su ti roditelji rekli? Kako roditelji gledaju na ceo? Oni su bili uz mene. Oni su stvarno me podržali maksimalno i mislim da stvarno najveću podršku celog života imam stvarno svojih roditelja, što god uradim. A brod je onako bio jako jedno, u početku teško iskustvo za mene, bit ću iskren. Jednostavno nisam ja osoba koja može da se nisam u tom svetu, nisam jednostavno neko ko može da jede bilo šta, da spava bilo gde i tako dalje. Ipak sam navikao na, koliko god to zvučalo nekome, znači sam navikao na neki standard i lepo iskustvo, tamo ću to reći. Kad su ti rekli mojke, sad si brate stvarno pretera? Misliš u životu generalno? Pa možda kada zaradim neke pare i kada ih potrošim sve u 3 dana. Na garderobu. A bukvalno na garderobu sve ovdje. Koja je cifra koju si najviše zaradio od društvenih mreža? Misliš na mesečnom nivou? Na mesečnom nivou. Priča se da je to
i toliko i duplo iznad prosečne plate u Srbiji. Ti što pričaju tako, može da bude, ali u 90% slušao sam, gledao sam tvoje intervjue, mislim, sa kojim TikTokerima si imao intervju, uglavnom su to velike laži. Evo, mogu se i moji drugari sa TikToka složiti sa tim. Generalno, ne bih da samo pričamo o ciframa, ali da su to sad neke cifre od kojih boli glava, stvarno nisu. Stvarno nisu. Ako jesu, to mora stvarno da prođe neko vrijeme i da to budu, ne znam, nijakoje brojke, da bi ti stvarno mogao o tome da živiš samo od toga. A opet i da možeš da živiš od toga, sutra mogu da ugase TikTok i šta ćemo onda. Pitanje za kraj TikTok, jer kome bi ugasio TikTok? Samo ću reći, blizanci, znate ih ko su. Hvala ti puno.